sami sebe teramo u pakao i sami sebe teramo u smrt.
jer se udaljavamo od Boga ljubavi, jer ne želimo da volimo ljude oko sebe, nećemo da oprostimo drugom, nećemo da tražimo oproštaj drugom. I tako mi sebe guramo u smrt i pakao, u mukve, u nevolje, u iskušenje. A samo tu jednu stvar, kada bi poslušali iz Evanđelja, ne više, da naše oko svetlo bude i da naše telo, duša, svetli budu i da svedočimo Boga svetlosti i Boga istine i mira i radosti i ljubavi, onda ćemo još ovde u ovome životu naslediti večni život i osjetiti Carstvo nebesko,